Pirotska gimnazija ima ponovo razlog za pohvale. Film U limbu Tanje Denčić, učenice četvrtog razreda ove škole, osvojio je glavnu nagradu na Međunarodnom filmskom festivalu Filmski front u Novom Sadu. Festival je nastao iz potrebe da se afirmišu kratki autorski filmovi i pruži podršku novoj generaciji filmskih autora. Sama autorka filma kaže da je nagrada stigla neočekivano, imajući u vidu veliki broj prijavljenih domaćih i stranih ostvarenja. Potpunosti neočekivano, s obzirom da je konkurencija, iako je to nekako grub naziv, bila jako velika. Imali smo filmove iz svih država. Svi su oni bili jako kvalitetni i na neki način moja inspiracija da nastavim da radim dalje. Ova kratka forma je priča o glavnom junaku Luki koji je u limbu svakodnevice. Nije ni u raju, ali nije ni baš u paklu. I uglavnom on spas nalazi u jednoj zlatnoj ribici. Problem nastaje kada on ni zbog zlatne ribice, ni zbog zaključanih vrata ne uspe da izađe iz te ribarnice i ne uspe da ode sa svojim ljubavnikom. Tu dolazimo do ideje koje nisu nam najveći protivnici oni oko nas, već sami mi. Pirotska gimnazija u ovom trenutku školuje tri generacije đaka u specijalizovanom odeljenju za scenske i audiovizuelne umetnosti. Tanja kaže da je reč o malim odeljenjima u kojima je moguće i čak neophodno negovati stvaralački kreativni proces uz puno razumevanje svih koji u tom procesu učestvuju. Moji drugari su statirali u filmu, radili su na filmu, kuvali kafu. Set je trajao negde 12 sati, mi smo snimali od 7 popodne do 7 ujutru i kada sam ih posle pitala kako im je bilo, svi bi rekli da im je to bio najbolji dan u životu, što mi poprilično laska. Pored njih veliku podršku sam imala od glumaca Narodnog pozorišta, mislim našeg Pirotskog pozorišta, davali su glas ribici i oni su glumili u filmu, a pored toga najveću podršku sam imala u svom mentoru, asistentu režije Jovanu Dopuđu, koja je čak iz Beograda došao ovde da mi pomogne, našao snimatelja koji je takođe iz Beograda i ja sam tu neizmerno zahvalna. Profesori daju sve od sebe, a glavni junak u ovom filmu je baš glumio naš profesor scenskih umetnosti Miloš Sokolović. Pored njega, školske porodice, moji roditelji su takođe bili izuzetna podrška, moj otac je takođe glumio u ovom filmu i nadam se da je svima njima bilo to lepo i da im je značilo koliko i meni. Ova kreativna gimnazijalka priprema se za studije režije. Kaže da je ovo poziv koji joj obuzima biće i podstiče na stvaralački rad. Mi joj želimo mnogo uspeha.